Svi osnovci i srednjoškolci Srbije od 17. marta prate nastavu na daljinu. RTS je za te potrebe ustupio 4 medija, 2 televizijska kanala, RTS 2 i RTS 3, internet platformu RTS Planeta, sajt RTS-a i besplatnu mobilnu aplikaciju RTS-a Moja škola. Uporedo sa tim, prosvetni radnici su razvijali i sopstvene modele nastave na daljinu kako bi deci olakšali učenje, da bi pohvalili primere dobre prakse, ali i podstakli profesore da nastave sa inovativnim metodama nastave. Doneta je odluka da se nagrade najbolji. Tim povodom je otvoren konkurs Magija je u rukama nastavnika. Više detalja saznaćemo naši gosti Dušana Vasiljević iz Naleda, Denisa Hotija iz Organizacije za razvoj karijere Connecting i mog kolege Ilije Ceravića, urednika obrazovno-naučne redakcije i direktora televizije Beograd. Gospodo, dobro jutro, dobar dan. Dobar dan. Magija zaista bila potrebna u ovakvoj situaciji koja ne postoji u udžbenicima, ne postoji trening za nastavnike u takvim. Međutim, mi godinama govorimo o tome kako je potreban inovativan pristup, kako su se i đaci i te generacije promenile, u ostalom kao i gledaoci televizije. Šta je bio najveći izazov da krenemo od toga i kako smo se pokazali, šta smo naučili? Izazov za ovaj konkurs je možda upravo to koliko smo predloga dobili. Mi smo očekivali kada smo ulazili u ovo, prvo videli smo koliko tu kreativnosti ima kada smo gledali TV program, TV nastavu, onda smo od svoje dece videli kako interesantne programe dobijaju zadatke online od svojih nastavnika. Rešili smo da uđemo u to, da malo popularišemo čitavu tu ideju, da damo malo na značaju i nastavnicima i čitavoj prosveti koja je malo to izgubila svoj značaj u društvu. I onda smo očekivali da pokrenemo to, da oni razmenjuju svoje iskustva. Nadali smo se da imamo nekoliko desetina predloga za te najbolje primere nastave na daljinu. Mi ih već sada imamo preko 170. Očekujemo, dakle, mislili smo da ćemo imati desetine, imamo ih stotine, tako da verujem da će jedan od izazova biti da se taj konkurs obradi, da se provere, da se ocene i da izaberemo napred. Koji su kriterijumi? Kriterijumi su koliko su ti predlozi kreativni, koliko su usklađeni sa potrebama i nivom znanja dece, koliko se primenjuje projektna nastava koja nam je jako interesantna i važna ovde, koliko se primenjuju savremene tehnologije. To su neki od osnovnih kriterijuma na osnovu koje će biti. I ko može se da se prijavi, do kada je rok? Rok je do kraja maja, dakle do 31. maja, ima još dovoljno vremena. Mogu da se prijave svi nastavnici koji su izveli nastavu na daljinu, bilo da su učestvovali u TV nastavi ili su učestvovali u online nastavi, koji su tu nastavu u državnim i u privatnim školama, dakle potpuno svejedno. Imali smo interesantna pitanja da li mogu da se uključe naši nastavnici, naši državljani koji rade u regionu. Za njih, nažalost, ne može, ali ne mogu učestvovati u konkurenciji za nagrade. Međutim, mi od ovih svih predloga koje sada dobijemo, želimo da napravimo jedan rudnik kvalitetnih predloga i inspiracija za druge nastavnike, tako da postičemo i one koji ne mogu da budu u konkurenciji za nagrade, da pošalju svoje primere i da njihove kolege vide kako to može da izgleda. Gospodine Ceroviću, aplauz su dobili zdravstveni radnici pre svega, ali ne treba zaboraviti nastavnike. Svi su nekako unisoni u podršci nastavnicima koji su iznali ovaj teret i krize i vanredne situacije i roditelji ih hvale, deca su se prilagodila. Koliko je to bio veliki izazov i kako je to izgledalo iz vašeg ugla? Pa bio je to pre svega veliki profesionalni izazov i za nas novinare i urednike i našu produkciju i tehniku, naravno. Rekli ste i za nastavnike, jer posebno za njih. Njima je bilo, čini mi se, i najteže, jer prosto su došli u jednu situaciju koju nikad pred, par najveći deo njih nije bio. Znači, bili su u situaciji da više nemaju ispred sebe đake, 30-ak ili više đaka, nego su morali da pričaju u kameru, a to baš kad se uključi kamera nije prirodno stanje za njih. Nije prirodno stanje za njih, ali kako je prolazilo vreme, posle 5-6 dana smo mi videli da su oni sve bolji i bolji, naravno, i da su se i oni prilagodili situaciji i stvar je izuzetno dobro funkcionisala. I koliko je časova na dnevnom nivou i sati programa je emitovano? I emituje se dalje. I to je posebna priča. Znači, mi najveći deo, ili bar dobar deo programa koji mi radimo u obrazovno-naučnom programu, posebno školska redakcija, je bio inače i prilagođen nekoj nastavi. Mi smo pratili nastavne jedinice, znači moglo je ceo taj program, i to se i sad i pokazalo, da je dobar deo tih naših emisija već emitovan u okviru ovog nastavnog programa. Na dnevnom nivou je to veliki broj, jer mi smo bili u situaciji da, i to je ono što je bio naš veliki izazov, bez ikakvih priprema smo ušli u taj ogroman posao, da smo mi otprilike preko 50
u proseku emisija, znači nastavnih jedinica na dnevnom nivou morali da obradimo, da izmontiramo i da pustimo u emitovanje. I to je koliko je ljudi učestvovalo u tom programu i znamo da je školski program maltene samostalno izneo sav teret? U najvećoj meri, ali naravno bez pomoći i naših ljudi sa trećeg kanala, sa RTS Planete, naravno bez produkcije i naše tehnike ne bismo to mogli naravno da uradimo. Na dnevnom nivou, recimo na drugom kanalu se emituje otprilike nekih 7 sati programa u proseku, isto 7 sati i na trećem kanalu za osnovnu školu, pošto je na drugom programu išlo samo 1. do 4. razred, a na trećem kanalu je išao 5. do 8. i srednje škole, opšte srednji predmeti, a na Planeti su emitovane srednje stručne škole. Otprilike oko 20 sati programa na svaki dan na drugom i trećem kanalu. To je ogroman broj za nas. I veliki posao. I veliki posao, da, ogroman. Gospodine Koti, vi ste iz Organizacije za razvoj karijere. Koliko će ovakav vid učenja, neformalnog, da kažemo, odnosno ne licem u lice učionici, koristiti sutra ovim generacijama koje se sve više okreću i radu od kuće i globalnom povezivanju? I kakva su vaše iskustva s obzirom da ste bili prilici da se uverite kako to funkcioniše i u drugim zemljama u Evropi? Hvala na pitanju, mislim da je baš dobro pitanje. Ono što je interesantno jeste da ovi telefoni koje mi danas nosimo u džepovima su bolji od najboljih računara pre samo 20 godina. Pa kažu da su jači od cijelog sistema odbrane američkog i 70. godine. Koji je postao ljude, na primjer, na mesec, ili tako, Mars. Ono što je važno da shvatimo jeste da je to zaista jedan resurs koji mi u budućnosti možemo da koristimo i mi smo krenuli da ga koristimo na najbolji mogući način i on nam pruža mogućnost da mi sami organizujemo naše vreme učenja i da u odnosu na neke naše potrebe stičemo određena znanja. Znači, tehnologija nam omogućava da personalizujemo proces učenja. Sa druge strane, ne smemo da zaboravimo koliko je važno da se mladi ljudi sretnu i mislim da nam je COVID to i pokazao koliko zapravo deca i mladi... Kada već govorimo o nedostacima, da ne govorimo samo o prednostima ovakvog videa. Da, baš tako. Mislim da su sve škole, hubovi, neka čvorišta potencijalnih inovacija i tu je važno da postoji ta razmena ne samo između vršnjaka, nego i između različitih generacija i to međusobno učenje zapravo dobar podsticaj, socijalizacija, dobar podsticaj za buduće neke kreacije, neke inovacije. Tako da ne smemo to da zaboravimo i trebamo da sve škole učinimo što pristupačnijim i što zanimljivijim, da ona zapravo i postanu generatori nekih budućih promjena i inovacija u našoj zemlji, a da tehnologiju koristimo kao resurs koja će doprineti svemu tome. I tu se i uklapate vi, dakle, vaša asocijacija Connecting je izabrana kao partnerska organizacija sa temom obrazovanje za 4.0 revoluciju. Mi često govorimo o tome, o novoj industrijskoj revoluciji koja će nam doneti promene za koje ni sada još nismo sigurni šta će značiti i zašto će se obrazovati sutra ti mladi ljudi. Možda najviše da budu više snalažljivi u odnosu na naše generacije. Kako je vaše mišljenje? Tako je, da budu snalažljiviji i da brže uče. To je zaista i za nas kao roditelje koji treba pomognemo deci da izaberu buduće zanimanje kada pogledamo istraživanja koje kažu da od današnjih zanimanja možda 80% njih neće postojati makar u ovom obliku za nekih 10 ili 20 godina. Znamo koliko su to teške odluke i onda najviše što možemo da im uradimo to je da imaju jednu kvalitetnu bazu znanja i možda najvažnije sposobnost da kvalitetno uče, da brzo uče, da ustvajaju nova znanja i veštine. I zato nam je važno da imamo i ovaj konkurs koji je pokazuje, ja mislim, mnogo više nego što smo mi znali kolika je kreativnost među decom i kolika je kreativnost među nastavnicima. Ako se ne ljutite, ja bih pročitao nekoliko naziva tih predloga koje smo već dobili, da kažem da, znači, ja i ne znam sve reči ovde, na primjer, multimedijalni interaktivni Google test za obradu pesme Nije lako biti dete, reći ću vam samo da je to naziv jedne nastave koja je izvedena sa 1. razredom. Moj prvi strip
ili prvi srpski ustanak kroz strip. Ja kada sam gledao nazive tih predloga, ja sam pomislio gde su bili ovi nastavnici kada sam ja išao u školu. Zaista imam neko osjećanje da sam izgubio nešto što nisam imao. Sećamo se pismenih ispita, proleće stiglo u moj grad. Tako je, ovo je nešto potpuno drugačije gde deca, jedna od ovih nastava, odnosno projekata koji su izvedeni je bilo pravljenje vizira u kućnim uslovima. Dakle, baš projektna nastava, baš učenje deca da mogu da dobiju neke veštine. To je ono upotrebljivo znanje o kome stalno govorimo i dualno obrazovanje o kome maštamo. Tako je, apsolutno. Kada govorimo o samim nagradama, da li smo rekli kakve su nagrade i u kojim tačno kategorijama? Nagrade su vrlo prilagođene ciljnoj grupi. Ciljna grupa su nastavnici. Samo da kažem da je NALED na ovome radio sa nizom partnera pored Connectinga koji doneo ovu ideju. Zaista im hvala za to, zato što i nas edukuje koliko je ovo pitanje važno. Mi na ovome radimo sa Republičkim sekretarijatom za javnu politiku. Čitav program javno-privatni dijalog za razvoj je podržan od strane USAID, Američke agencije za razvoj. Imamo podršku od Ministarstva obrazovanja, Zavoda za unapređenje obrazovanja i vaspitanja, grada Pančeva, visokoškolskih ustanova. Sada imamo i podršku sponzora, mogu da najavim za sada Comtrade i Lagunu. Mogu da pozovem i dodatne sponzore da se uključe, da možda, ako žele, da sponzorišu nagrade u određenim posebnim kategorijama. Sada čujemo da se neki javljaju i hteli bi da nagrade najbolje izvedene nastave u oblasti ekonomije ili digitalnih tehnologija, odnosno računarstva. I to je moguće. Ono što mogu da najavim da je prva nagrada je studijsko putovanje u Finsku i Estoniju, koje su izabrane kao zemlje koje zaista imaju jednu od najboljih obrazovnih sistema gde svi zajedno možemo da naučimo dosta i da to prenesemo dodatno u našu zemlju. Oni su visoko na onim takozvanim PISA testovima, da podsjetimo. Stalno pričamo o tome. Ali onda vidimo koji je to nivo inovativnosti koji se preliva kod njih u ekonomiju i onda vidimo da to nije samo obrazovanje odvojeno od primenjivosti, nego kakav je značaj obrazovanja i za kvalitet života i za ekonomiju i tako dalje. Mogu da kažem da imamo laptopove, da imamo televizore, 43 inča, 30 i već, da ne pogrešim u inčima, ali televizori su sa kamerama, dakle da mogu da dodatno unaprede kvalitet obrazovanja. Imamo tablete, mobilne telefone, imamo vaučere za e-knjige koje obezbedila Laguna, opet nešto što će nastavnicima dosta značiti i zaista nadamo se da će ovaj već, ja bih rekao, vrlo solidan fond nagrada biti još i veći. I o tome će odlučivati stručni žiri? O tome će odlučivati stručni žiri, tako je. Imaćemo 10 nagrada, prve 3 su, rekao bih, najznačajnije. Za nastavu na daljinu, da. Tako je. Imaćemo jednu posebnu nagradu za nastavu koja je izvedena putem televizije. Mislim da je ono što je RTS uradio da je zaista jedan prometejski napor i da nastavnici koji su u tome učestvovali treba da imaju jednu vidljivost i da budu prepoznati zbog toga. Imamo posebnu nagradu publike. Ja bih sada pozvao sve koji žele da vide neke od ovih predloga da možda odu na sajt jpd.rs kao javno-privatni dijalog. Tamo će vidjeti već oko 170, možda i više predloga koji su stigli. Od sutra će moći za njih i da glasaju. Imaćemo jednu posebnu nagradu publike, dakle predlog koji bude dobio najviše glasova na sajtu biće posebno nagrađen. Gospodine Hoti, jeste vi pratili nastavu ili ste imali prilike ili da čujete utiske možda od prijatelja i roditelja koji imaju decu, imate li svog možda nekog favorita? Da li vam se ideja nekada opala? Da. Mislim da još uvijek nemam svog favorita. Nadam se da ću biti u žiriju. Vidjet ćemo kako će da izgleda zapravo taj proces. Stigle su izuzetne prijave, jako su to interesantni primjeri i zaista se radujemo svim novim prijavama. Ono što je interesantno jeste da u ovim uslovima, u ovim izazovnim vremenima nastavnici na jedan jako kreativan način kombinuju različite digitalne alate i kombinovali su takođe svo to znanje koje je stizalo kroz televiziju i kreirali su jedno, kako da kažem, interesantno iskustvo učenja u ovim neizvesnim vremenima. Tako da za sada još uvijek nemam svog favorita. Možda gospodin Serović ima, on je bio uključen direktno. Da bi im se olakšao izbor, sve ovo što smo mi radili, što je emitovano na programskim kanalima, dostupno je na RTS Planeti,
celokupna nastava koja je do sada emitovana, sve je tamo i može ponovo da se biće pogleda, uvek tamo, tako? znači uvek će moći da pogledaju i da naprave izbor I da koji im se najviše obnove sviđa. svoje znanje. Interesantno je da su se dešavale situacije da ako imate dvoje dece u kući, da su malo gledali šta radi onaj stariji ili da se posjete šta je bilo u razredu godinu dana pre toga. I to je veoma interesantno i zato je prednost RTS Planete velika. Jeste i mi planiramo da iskoristimo ovu priliku i ovu šansu i ovo iskustvo koje smo imali sa ovim, da tu nastavu na daljinu napravimo još bolju, kvalitetniju i profesionalniju. To znači da pre svega, da bi to uopšte imalo opravdanje i smisao, da napravimo neku vrstu interaktivne obrazovne televizije i to je naš sljedeći zadatak da se bavimo tim. Pošto već govorimo o školama, ovaj projekat je dobio koju ocenu? Kako smo se pokazali? Pa jedna solidna 4. Dakle, ostavljamo prostora, uvek može bolje. Tako su nas učili. Gospodo, hvala vam najlepše. Hvala vama.